mene većina njih i u Japanu i u Americi ne zna kao Milan Radovanović, ali me znaju po mom pozivnom znaku Y1PRM. E, dobro, kada govorimo, gospodine Radovanoviću, o opremi kojom raspolažete, verujem da je ona jako značajna da bi se uspostavila dobra, kvalitetna veza, što dalja veza. Kakvom opremom raspolaže naš Radio Klub Pirot? Pa, ranijih godina smo raspolagali nekom, da kažem, dosta zastarelom opremom koju smo mi održavali, popravljali i uvek je bila u nekom zavidnom nivou da uvek zatreba da može da se oslonimo na tu staru opremu. Ali u poslednjih godinu dana smo imali baš dobru saradnju sa opštinom Pirot i sa čelnim ljudima u opštini, tako da smo dobili par donacija i dosta smo se podnovili i uzeli smo novu opremu, antenske sisteme, tako da smo sad što se kaže baš sigurni, pratimo napredak tehnike, trend, da smo uvek onako u nivou, što se kaže. Malo pre kada sam razgovarao sa gospodinom Božićem, on je rekao da se mi nalazimo u samom vrhu Srbije kada reč ne samo o organizovanom radu kluba, već i o opremi. Pa mnogi, nažalost, mnogi klubovi čak nemaju ni prostorije po Srbiji, kako su se neki klubovi raspali, tako su se faktički nemaju ni članstva, nemaju od čega da se održavaju, izgubili su finansiranje i onda su propali. Mnogi nemaju čak, što kažemo, ni tu tehniku osnovnu ili je ta neka njihova tehnika koja se nekad zatekla u tim radioklubovima sad raspodelila po članovima i članovi je, da kažem, čuvaju i održavaju koliko toliko da kad zatreba. A mi možemo da se pohvalimo i, kažem, i računarima i novim radiostanicama i nekim novim uređajima, pultovima za konstruktorsku sekciju, da tu kad mladi dođu, deca da se uče, da leme, da sastavljaju, da konstruišu elektroniku i to. Koliko su mladi zainteresovani za ovaj zaista jako zanimljiv hobi? Pa možda u ovoj eri računara, mobilnih telefona nisu baš toliko zainteresovanih, ali ima još uvek dece koja jesu zainteresovana. Imali smo par polaznika, kursista, kad je bila ova zimska škola sportova, par mladih koji su se zainteresovali i onako ima od njih možda desetak koji su se iskristalisali, dvoje, troje su već ostali i dalje su aktivni i sa nama druže se i putem radio talasa i tu su da konstruišu nešto, da leme i tako. Evo samo na kraju da kažemo, mada se o vašem hobiju jako i tim aktivnostima koje imate jako dugo može pričati, koje su prednosti svega ovog posla koji vi radite? Velika prednost je u vanrednim situacijama kada dođe do toga da naša ta tehnika i radio talas i analogna tehnika, te naše radiostanice ne mogu da zakažu kao što zakaže internet i ta komunikacija, mobilni telefoni, jer u tom trenutku kad su vanredne situacije najbitnije i najvažnije je da u pravom trenutku informacija stigne iz tačke A do tačke B, da se informacija prenese blagovremeno istog trenutka, tako da ta naša tehnika ne može da zakaže u nekim ometanjima, u nekim, kad padnu neki sistemi električni i ostalo, naša tehnika je još uvek održiva. Dakle, u tome je taj veliki značaj radio talasa. Tako je, tako da, mada, i sad radioamaterizam isto prati i napredak toga da postoje nove neke, novi sistemi i komunikacije digitalni, kao što i televizija prešla sa analognog na digitalnog, tako i mi smo nadogradili svoje sisteme u digitalne. Imamo prvi u Srbiji, smo stavili APRS čvor za automatsko poziciranje radiostanica putem GPS-a, gde preko tog paketa može svašta digitalno da se prenese. Naš Savez radioamatera Srbije stavio pet novih repetitora jezinih, jezu Fusion, analogno-digitalnih, koji su i dalje, da kažem, prate i analogno stare, a i rade i u digitalnom modu sa novim kompaktibilnim uređajima. Tako da, mislim da je okej. Kako ide sa održavanjem tehnike? Tehnika, nažalost, ova nova, je sve minijaturizovana i sve je mala, tako da nema tu puno održavanja, menjaš ceo sklop, znači kad se nešto pokvari, menja se ceo modul i nije to kao nekad što su bili
velike radiostanice, lampaš ili topa, možeš komponentu po komponentu da promeniš i da zameniš. Više sad ono se svelo sve na neki mikročip, na jednu jedinicu i sve to moraš onda celu komponentu da zameniš. A da li čuvate te stare radiostanice? Imamo jedan, da kažem, kutak koji ga mi zovemo muzejsko ćoše. Tu imamo neke par stare radiostanice i tamo u drugoj prostoriji imamo baš onako... Koje su funkcije, tako? Pa neke jesu, neke nisu, ali to su ono tipa iz Drugog svjetskog rata i tako da ono su baš zastarjeli stanice.